Pošto je meni Petar Strugar teča, ja mislim da mi je to u krvi onako. Da. I mislim da bi mogao super da odigram Romeo. Uradila sam test. Dobre, si bila kod ginekologa, znaš? Bojana, uradila sam 3 testa. Evo, već je postala prava zvezda. Zna da treba da zakasni na prvu probu. Moja generacija Z. Ponedeljak u 22. Prvi program RTS-a.